Ministarstvo financija predalo je vladi Srbije predlog izmena i dopuna zakona o porezima na upotrebu, držanje i nošenje dobara kojim se predlaže umanjenje poreskog opterećenja na putnička vozila starosti od 5 do 20 godina. Nova pravila stupaju na snagu 1. januara 2022. godine. I sad u stvari ajmo sve to da mi prevedemo. Šta su ta nova pravila? Šta će morati vlasnici automobila? Da li će se porez od nove godine plaćati samo po starosti, a ne po kubikaži? Ko plaća sad manje, ko više? Zašto ta nova pravila važe samo za vozila stara od 5 do 20 godina, a ne i za ona koja su stara preko 20 godina? Ili zašto ne i za ona mlađa od 5 godina? Kako će se plaćati ta polisa onog obaveznog osiguranja? U gostima ovoga jutra nam je profesor dr. Milan Vujanić sa Saobraćajnog fakulteta. Dobro jutro i dobrodošli. Mnogo imamo pitanja, profesor, za vas, ali ajmo da krenemo redom. Šta ćemo mi plaćati? Pa, dok ne vidite tačno kako glasi propis, ne znate. Tako je. Ono što sam ja čuo, znači mi sad pričamo nešto čula, rekla, kazala, otprilike. Ministar financija je rekao da će se plaćati porez po vrednosti vozila. Odnosno, smatra se da je novi automobil vredniji. Dobro. E sad, prvo, generalno. A ko će da procenjuje tu vrednost? E pa, pazite, vi sad kad, recimo, sudarite, pa imate neki auto, pa trebate da naplatite tu štetu jer je neko drugi skrivio za vaš auto. Kako procenjujemo? Postoji, znači, tabela sa svim markama vozila i zvanično koliko to vozilo košta, pa onda amortizacija ide za svaku godinu vezano za starost i za pređenu kilometražu. Ako pređe do 5000 godišnje, onda je 1% umanjenja. Ali ajde da uprostimo, znači pričate sa ženom, sa ženom pričate o kolima. Kako smo do sada... Ajde da vam kažem ženski. Ajde. Da li vi smatrate da mi svi, shodno onome koliko imamo para, koliko smo jaki, treba da pomažemo državi? Ne. Da. To je svuda. Pa pitali ste me ženski. Porez vam je, pa znam šta ste vi odgovorili, ali znam šta vam kažem. Dobro. Porez je svuda takav da se proporcionalno ekonomskoj moći onoga koga plaća, toliko plaća. Dobro. Mi smo do sad plaćali, prvo nije kompletno ovo obaveštenje. Imate dve stvari kod registracije. Jedna je putarina koja se plaća sad po kubicima, a drugo je osiguranje koje se plaća po konjskim snagama. Znači, niste isto razvrstani, jedan te isti automobil. Na dva načina plaća. Recimo, stari automobili su imali malo konjskih snaga po kubiku, da tako kažem, a novi imaju više. Tako da imate, recimo, Suzuki GT koji ima 200 konja, 1300 kubika, a ja sam vozio Mercedes S-klase koji ima 3000 kubika i 196 konjskih snaga. Znači, sad su pokušali da to nekako naprave poštenije. Jer imate novije auto, skuplje auto, onda ćete platiti više jer vi više možete. Bez obzira na to koliko imate konjskih snaga i kubika. Znači, sad ne spominju konjske snage. Nisu nam rekli kako će osiguranje da se plaća. Da li će se promeniti... A kako ćemo plaćati registraciju? Pa kad plaćate registraciju, imate dve stvari. Jedno je osiguranje, morate osigurati auto, imate tehnički pregled i platiti za registraciju putarinu plaćamo. Znači, ovo što pričamo za sad, koliko ja vidim, se odnosi na ovaj državni deo putarine, ali ne na osiguranje. Znači, porez koji mi... Evo, daću vam primjer. Kad sam vozio taj veliki Mercedes koji mi je bio drag mnogo, imao je 3000 kubika, a bio star 15 godina. I sad kad nekom kažete da vozite auto od 3000 kubika, on kaže vi ste bogataš. Tako je. A kad pogledate, taj auto vredi 2-3000 evra. Ukupno. I onda ja sam plaćao porez na kubike na luksuz. A šta to znači? Od 1600 kubika na više vi sad plaćate porez. Od 1600 do 2, od 2 do 2,5, od 2,5 do 3 i preko 3000 kubika. I sad uzmete auto koji je star 15 godina, ima 3000 kubika. On plaća porez ogroman i kako su onda uzeli ipak? Kaže, prve godine 10% manje, druge 20%, treće 30%. I tako smanjuju do 60%, ali ispod toga ne.
praktično vi ste plaćali različite stvari i, ajde da kažem ovako, ovo je jedan racionalan, logičan i da kažem pravičniji, pošteniji pristup. Jedino da vidimo koliko to iznosi u parama. Pa zašto? Da, kako će se to sad tarifirati? I zašto ova vozila koja su od 5 do 20 godina starosti? Kakva je to kategorija? Preko 20 godina je oldtimer. A kad pređe 20 godina i ulazi u oldtimer, on inače se registruje po posebnoj... Dobro, a ovi novi do 5 godina starosti? A ovi novi do 5 godina starosti neće ulaziti u to poreske olakšice ili da kažem registracijena. Dobro, nego će se kako se registrovati? Normalno, puna cena koliko iznosi. A, puna cena? A vi sve ovo... Pa znam, ali ne vredi vam isto auto prve godine i pete godine, ili tako? Da, ali pazite sad ovako. Amortizacija prve godine je 13%. Amortizacija druge godine je oko 12%. Prve je 13,5%, druge 12%. Tako da vi, kad pređete dve godine, vi već imate 25% manje vredan auto. Pa evo, zamislite da kupite auto i predomislite se posle dva mjeseca hoćete da ga prodate. Jel biste dobili cenu koju ste... Ne, biste, pa dobro. Dobili biste mnogo manje. A ako kažu da je po vrednosti vozila, onda ona mora objektivno da se utvrđuje, a to znači nekim tabelama, a ne da odokativno procenjuje, ne znam ko... Da, ali ajde ovako, sad vas ja opet pitam, da li se ovim u stvari stimuliše kupovina starijih vozila, vozila starijih od 5 godina? Ne. Ne? Vidjet ćete po ceni koja bude istaknuta. Jedno je kako glasi propis, a drugo kako on izgleda u primjeni, koliko to iznosi para. I bit će razlika u cenovi, će novi skuplje da plaćaju registraciju, nego stari, ali neće to biti tako drastična razlika da vi date 2000 za stari auto, a 100.000 za novi. Pa gledajte sad nelogičnost. Recimo, Mercedes od 1998 kubika. On spada u one za do 2000. Tako je. On, registracija mu je nešto manje od 30.000 dinara. A ja vozim C klasu, najmanji, ali ima 2147 kubika. Znači, sitno preko. Za njega je 70.000. Jel mislite da je to u redu samo zbog kubika? Ne mislim. Pa ne mislim ni ja. Pa logičnije je, ako je taj auto koji ja vozim stari 11 godina, da ne platim zbog toga tih 70.000, jer isti takav nov košta recimo 58.000 evra, a ovaj moj 5.000 košta. Pa je logično da porez koji ja plaćam državi bude isti za 5.000 i 60.000 evra. Nije. Mislim, nije. U tom smislu je, da kažem, pošteniji pristup koji je ministar izneo kao predlog. Kao predlog, da. Pa vidjet ćemo da li će biti usvojeno, tako? Pa znate kako, parlament je najpametniji organ ove države jer smo mi birali najbolje gore. Pa pošto oni najpametniji, verovatno će oni to vrlo lepo da sroče. Da. I predlog ne znači da će biti takav usvojen, može biti malo i promenjen. Može da bude povećana ili smanjena cena. Da. Niste bili ironični. Pa od čega bi naša država živjela ako ne živi od poreza? Šta je porez? Dobro, razumem vas, ali samo mi objasnite kako to funkcioniše u inostranstvu. Ja uvijek pitam kako funkcioniše u inostranstvu i na tom našem putu ka Evropskoj uniji mnogo toga smo uzeli od tih propisa, od njih. A šta oni rade? Oni po vrednosti vozila vrše registraciju. Znači, ovo smo malo te ne uzeli od njih. Ali onda stimulišu kupovinu novih automobila. Pazite, Nemačka 800.000 radnika radi u raznim vidovima autoindustrije. I njima je važno da se prodaju novi automobili. I onda on stimuliše, ako vratite stari, pa kupujete novi, vršite zamenu, on vas stimuliše, ovaj stari proda nama, jel? Tako to funkcionuje. Dobro, a recite mi, da li u nekom propisu se vide električni automobili? Za sad je to vrlo jednostavno. Pazite, oni nemaju kubike. Znači, on ne plaća porez po kubicima, ali plaća po konjskim snagama. A ona takozvana hibridna vozila, oni imaju i običan motor i elektromotor. Oni opet imaju i konjske snage i kubike.
Znači, kad budu skroz električni automobili masovno, onda će doći do promene propisa i morat će da opet važi. Ja mislim da je ovo korak između, jer kad je vrednost automobila osnova registracije, onda vam ne kaže koja je ostava. Pa da, sve jedno je na šta ide. Upravo se o tome radi i mislim da je to fair neki odnos, da onaj ko je imao više para, da kažem, da uloži u automobil, da on može i malo više da podrži našu državu za sve nas. Pa pazite, od toga se grade putevi, šta ja znam, šta sve ne radi u autoindustriji. Pa dobro, samo da se stabilizuje način na koji se donosi neki propis u smislu da znamo kako se određuje visina onoga što mi treba da platimo. Pa šta je sad problem praktičan? Evo recimo moj sin. On je pre godinu dana kupio auto. Mazu kupio. I onda je gledao zbog kubikaže, jer se po kubikaži nešto tamo plaćalo, da ne pređe granicu. Ali sad je njegovo auto u onoj gornjoj klasi koja se plaća. Dakle, po pravnom principu, vi menjate pravila igre u toku igre. Šta ćemo sa onim ljudima koji su po postojećim pravilima kupili auto da bi bili, da tako kažem, zaštićeni od velike neke cene? E, pa, zato vam i kažem, samo da ustanovimo definitivno koji nam je kriterijum. Tako je, da. Hvala vam mnogo, profesore, na gostovanju i hvala što ste nam malo pojasnili ono što će se dešavati u budućnosti i kad je reč o plaćanju svih tih dadžbina, a je se zna neki cenovnik, ne? Pa upravo sam zato vam rekao, nisam video tačan propis. Pa ne, nego znam da niste, nego neko je se pričao. Ajde budemo pošteni. Ajde. Evo ovako. Auto do 5 godina starosti. Ako ja vam sada naplaćujem recimo nešto po tome koliko ste visoki, a onda kažem, dobro, nećemo tako, sad ću da vam naplaćujem po boji haljine koju nosite. I sad uspostavim neki cenovnik. Kako možete to da poredite s onim? Vi to ne možete nikako porediti. Mi nećemo znati da li je povoljnija cena za nas bila ili je sada, dok god ne platimo tu registraciju, jer je promenjen način, mera. Ne, ne, jasno mi je, nego da li će postojati recimo vozila koja su do 5 godina stara, plaćaju, ne znam, 1% vrednosti. Pa, jel se sad razumemo? Razumemo. Nismo mi dobili kompletan tekst. Pa ja sam mislila da li ste načuli nešto. A nisam, naime, možda sam ja neobavešten, znate, imamo takvih državi, možda nisam dovoljno obavešten, ali nisam čuo meru kako će to biti mereno. Verujem da ćemo je čuti. U svakom slučaju. Neće biti tajna, naprotiv. Biće povoljnije za građane, molim se, zbog toga to i radi. Što je važno. Hvala vam mnogo, profesore, na gostovanju.